Hvala vama, gospodine Ljajiću, što ste gost televizije B92. Evo, videli smo, još uvek se zbiraju rezultati parlamentarnih izbora, tek se prave koalicije, a vi već najavljujete novu izbornu trku, najavljujete da ćete se kandidovati za predsednika Srbije. Koji su vaši motivi da ovoga puta trčite predsedničku trku? Iskreno da sam znao da će ovoliko reakcija izazvati, ne bi sad izašao sa tom više idejom. Dobro, vi ste prvi koji je javno rekao da je kandidovat. Ali sam rekao i sad nema povratka. U svakom slučaju, motivi su vrlo jasni. Ja želim da se izmerim lično, želim da izmerim svoju stranku, želim da građanima omogućim da ocene moj 15-godišnji rad u izvršnoj vlasti na različitim pozicijama, na različitim mestima. Ja smatram da sam solidno radio, vidjet ću šta o tome kažu građani Srbije. Možda ste mogli da izmerite vrednost vaše stranke na ovim parlamentarnim izborima, da nastupite samostalno? Tačno je, mogao sam i mogao sam da potonem. Verovatno u ovakvoj atmosferi teško je očekivati da bi moja stranka prešla izborni cenzus. Ovo je varijanta gde nema te vrste političkog rizika, a opet moću na adekvatan način da vidim koji je i moj lični rejting, ali i rejting stranke koja će me kandidovati. Od juče, kad ste najavili svoju kandidaturu, do danas dosta reakcija na tu vest. Jedno tumačenje koje se moglo čuti je to da se kandidujete u dogovore sa Aleksandrom Vučićem da biste smanjili broj glasova na onoj drugoj strani nekom eventualno opozicionom kandidatu. Iskreno, reakcije su prilično negativne. Ja to moram da priznam. Jedna vrsta reakcija je ova o kojoj vi govorite. I Vučić juče je rekao na konferenciji za štampu da zaista ja nisam se sa njim konsultovao. Možda je i to čak moj propust što nisam obavestio. Ja smatrao sam čak i svoju stranku nisam obavestio sa to što je do izbora još godinu dana. Nikva formalna kandidatura nije u pitanju, već jedna izjava i najava moguće kandidature u novinama. Druga vrsta reakcija jesu sa priličnim omalovažavanjem, tipa šta će ovaj. Dakle, u ovoj zemlji su se kandidovali i Čečerovski, kandidovali su se i Gazda Jezda i razni Čarlata. Dobro, valjda ne porediti sebe sa Čečerovski. Ali očito kako su neki to prezentirali, bukvalno predstavljaju moje šanse na taj način. Naravno, ja sam sa dve noge na zemlji. Svestan sam i šansi, i pozicije, i svega ostalog, ali smatram da ima mogućnost da se kandidujem. Verujem da ću osvojiti veći broj glasova nego što mnogi smatraju, a također je potpuno i besmisleno ova vrsta optužbi da sam ja to sad u dogovoru sa Vučićem napravio neki pakleni plan da odvučem neke glasove demokratskoj opoziciji, da bi oni zaista je više nego suvišno obrazlagati takve besmislice i razuveravati one zagovornike teorije zavera. Na kraju krajeva i sam Vučić je juče rekao da ni znao nije za tu kandidaturu. Da li vi možda namjera da razbijete sliku o sebi kao večitom ministru? Dobro, mene ta optužba prati te prati. I jedan od razloga jeste i taj. Ukoliko sam ja bio neuspešan ministar, građani će na tim izborima imati prilike da kažu šta o meni misle. Dakle, broj glasova će biti neko merilo, iskreno da budem iza mene u budućem političkom angažmanu, da li vredi dalje ovim poslom baviti ili ne. Sigurno neki mali broj glasova bit će za mene vrlo relevantan da ocenim da li ono što sam radio ima smisla ili ne. Da, na osnovu čega će građani procenjivati vaš rad budući da ste stalno bili u nekim koalicijama, da li je to u vladi koji je bio Vojislav Koštunica ili Mirko Cvetković ili sad Aleksandar Vučić. Kako će se Rasim Ljajić, kako će građani od toga svega razdvojiti šta je ono što je radio Rasim Ljajić? Građani će ocenjivati na ono što sam radio kao ministar i u različitim sektorima, u različitim resorima. Ja smatram da sam dosta dobro taj posao radio, da sam ostavljao trag u svakom resoru koji sam obavljao. Na kraju krajeva radio sam najteže poslove u ovoj zemlji za koji mnogi nisu hteli ni da priđu, niti da se prihvate. Nisam se libio, dakle, da radim najteže stvari koje su mogle politički da me koštaju. Prema tome, građani će to ocenjivati, a ne da li sam ja bio u koaliciji sa Koštunicom ili Tadićem ili ne znam s kim drugim. Da li će vam biti problem ili da li će vas građani ocenjivati na osnovu toga što niste pripadnik većinskog naroda? Pa sigurno da kod dela birača će to imati udela. Srbija 2016. godine nije Srbija 90. godine. Šta god ko mislio, stvari su u Srbiji promenile. Ja želim na kraju krajeva da razbijem i tu vrstu predrasuda koje
postoje, da imamo neku vrstu etnopolitike, da samo pripadnik, dakle, svoje zajednice može da očekuje glasove iz te zajednice. Na kraju krajeva pokazao sam i sa formiranjem stranke na centralnom nivou da postoji potencijal da ljudi glasuju ne po tome iz koje nacije neko dolazi, već na osnovu nekih političkih uverenja i konkretnih rezultata. Da li ovo znači da nećete biti ministar u nove vlade? Još ti razgovori zaista ni počeli nisu. O tome će odlučivati, dakle, mandatar Vučić. Verujem da ćemo mi do sredine juna imati vladu Srbije i da je to mnogo važnije nego to da li ću ja ili neko biti član te vlade. Da, ali videla sam negde, ne čeznete baš za novi ministarski mandat. Pa ne čeznem iz prostog razloga, iskreno ja sam se zasitio malo toga, a i previše mi je više da slušam te vrste optužbi da večiti ministar. Niko ne govori o tome šta sam ja uradio, nego jedinu kritiku koju mi imanu, koju mi nalaze, što sam večiti ministar. Pa ja se ne bavim politikom da bi sedao na tribinama i aplaudirao nekom. Bavim se ovim poslom da bi bio mogućnosti da uradim nešto što obećavam u toj kampanji. Da bi uradio, morate biti deo izvršne vlasti. E sad, koga očekujete još u vladi pored vas? Hoće li tu biti mesta za SPS, za Zukorlića? Ja o tome ne odlučujem, niti će mi ko verovatno pitati. Prema tome, sad da ja licitiram o tome, bilo bi potpuno neprimereno. A da vas pitaju? Pa neće me pitati. Ali recimo da vas pitaju, da li bi vam smetilo da budete u istoj vladi sa Muamerom Zukorlićem? Ja mislim da mene niko neće pitati kakav će sastav te vlade biti, ko će tu vladu činiti, na kraju kraju ne treba da me pita. Prema tome, stranka koja je preuzela odgovornost, koja ima najveći broj mandata i treba o tome da odlučuje mandatar, o tome treba da odlučuje potpuno autonomno i ima obavezu da pita bilo koga od nas ko će sedeti u toj vladi. Da, dosta se govorilo o tome kako je lista Srpske napredne stranke raspodelila mandate. Vi ćete imati, vaša stranka, 10 mandata u parlamentu. Hoćete biti lojalan partner Srpskoj naprednoj stranci? Mi ćemo apsolutno, koji je do sada, biti lojalan i korektan partner Srpskoj naprednoj stranci. Imali smo više nego korektnu ponudu, korektan odnos Srpske napredne stranke. Nemanje što možemo da uradimo da takvim odnosom i vratimo to. Hvala mnogo što ste bili gospodine Vesela.